kako ćeš ti pasti još jednom? Vidi, moraš da položiš. Pišta će. Ovo mu je šesti put da pokušava. E, dobro. Sad treba da držim kvačilo. Ljudi, ja se sad iskreno jako plašim, jer ovo je prvi dan pokušavanja. Prvo, nema kvačila zato što je ovo automatik. Nema, ukrali su ti. Zašto ima dve pedale, u mojoj autoškoli ima tri? Kao prvo, levu nogu ne koristiš. Ne koristim. Drži kočnicu. Kočnicu. Okej, tvoje prvo kretanje može da počne. Samo daj gas, ajde vidimo da si dobar, dovoljno. Čekaj, da pustim kočnicu. Oho, krenuli smo. Oho. O ne, došao sam na parking, kao što vidite, nema ništa što može da udari ovde, tako da kamera vre. Ništa i ne brini, možda ajde, ja i udarim nešto. Da li ja sad mogu njemu da verujem, ljudi? Vidi kako ja motam ovaj volan. Iskreno, malo se plašim. Ne zaboravite da mi ovo prvi put da sam dao kamermanu. Jao, vidi, ovde u staklu imaju ovi dvoje. Čekaj, dao sam ti ja još jednom kad nisi bio na autoškoli, jel znaš? Kad? Pa jednom si vozio, ne mogu da se setim. A ono kad si me učio, pa aha, znaš koliko je prošlo. Slušaj, ajde sad napravi tu krug i idi tamo levo. Levo? Tamo levo, tamo levo. O, iskreno, jako se plašim, ljudi, malo se tresem trenutno. Kako sporo voziš, nik vozi 12 sat. Pa mogu ja... Ok, ja ću sad izađem iz auta da ti dam zadatak. Aha. Morat ćeš da voziš između ove dve linije bez da ih pređeš. To ti je prvi zadatak za danas, jel ti jasno? Wow. Stani. A, ovo je bolelo. Jes malo. Ja ću stati ispred auta i vidjet ću da li se između dve linije. Vi svi sad ostavite like, jer ako ne ostavite, pregazit ću vam Dexa. Ne, ljudi, jeste čuli ovo? Molim vas, ostavite sad like i sve snage. Gazim ga, ne, gazim. Ne, jer ću ja sad stati ispred njegovog auta da vidimo da li gazi žutu liniju. Već sad gazi žutu liniju. E, si normalan, već gazi žutu liniju. Ma ko gazi? Ja, ovaj će opet pasti. Jako pomerio liniju. Gaziš točkom, ajde, kreni sad, da vidimo da će uspeti. Evo, sad ću ja nju da ispravi malo. Znači, gaziš, okej. Okay. Još unutra, tako, tako, bravo. Dobar, dobar. Bravo, kamermane, ide. E sad prođi unutra. To, zapravo mu ide odlično, ide. Ljudi, pogledajte ovo. Okej, okay, ljudi, da li vam ovaj lik izgleda kao da će položiti peti put? Ja se iskreno radim da ću uspjeti. Znaš kako? Zapravo ti ide sjajno. Ajde sad vidimo tvoje parkiranje. Znači, to je prvi dan. Zaustavi auto, stani u mestu. Stani. Evo, stao sam. Slušaj sad, drugi zadatak za danas će ti biti parkiranje.